Carlton. Se stražio napolju? Izbila? Stražila sam, jer si ti ustao od stola, ono, nadrkan. Nešto si krenut da kunđariš. Pa zašto ja malerišem? Ti prokomentarizaš si da ja malerišem. Ovo, odbavaj pesmu koju ti najviše voliš. Da, stop! Hoćeš radio? Ono što ti voliš, to pevaj. Može. Evo sam za Miki, ja. On zna da naruči, kaže, zna da je nešto. Jer to je najbolje, da je ono pevo što mi volim. Dugo se gleda, da nije stalo, da me zavoli.